Ova je sa više majoneza. Uništio sam joj i oblik i sve, ali nema veze. Ova će za mene da bude. Gosti će neku bolju. Ovdje inače rade divni, vredni ljudi. Uče se uvek. Ene kengur. Otkud kengur? Dobar kengur, dobar kengur. Ajde, maš, sklanja se. Nego, Lazare, padni mi na grudi, brate moj. Hoću, šefe. Lazare. Šefe. Sad za vinsku viziju imat ćemo mnogo gostiju. Malo manje, šefe. A ja da im malo oduzmem vremena i da im pokvarim dobar posao, ali uživam u tome. Da neku palačinku napravim, sad ću probam i da okrenem, kao što sam kao klinac radio, zaboravio sve. Vidite. To što je prepečeno za mene nije strašno. Ne volim se pekmez, volim sa... Ja mrzim s pekmezom. Ne volim sa čokoladom. Ja volim. Super, sa nutelom ljudi vole, ali... Ako imao šljive, šljive, šipurka, to je najbolja. Hehehehe